Može li ujedinjena opozicija da pobedi koaliciju okupljenu oko Srpske napredne stranke? Da li su ih poslednja istraživanja dodatno ohrabrila? Ko sa kim može, a ko sa kim mora? Sve to pitamo naše goste, Zorana Stojiljkovića, profesora sa Fakulteta političkih nauka i analitičara Đorđa Vukadinovića. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro. Evo, dakle, juče smo imali prilike da čujemo da stranke okupljene oko protesta Srbije protiv nasilja po svemu sudeći će izaći u jednoj koloni. Jel mislite da su ih ove posljednje istraživanja koje kažu da bi čak mogli da osvoje neki 41% ohrabrila za ovakav potez? I da i ne. Zato što ohrabrile su ih svakako, ali i možda unela jednu dozu preteranog optimizma, jer kad se radi o istraživanjima javnog mnjenja, tu treba biti jako oprezan, porediti različita istraživanja, shvatiti da istraživanje snimak društva u jednom trenutku i svaki događaj može to da promeni za dva meseca, napraviti neku vrstu komparacije, uključujući i istraživanja kolege Vukadinovića. Očito da postoji taj sinergetski efekat u objedinjavanja, jer inače opozicija kod nas već ima stečeni gubitnički status, nisu sposobni ni oko čega da se dogovore, pa onda ide ono jedino protiv Vučića što god. A ja ću upravo ovim nas demantovati. Da li su, evo, juče Stranka slobode i pravde iznala saopštenje, pa je Narodni pokret, odnosno ovo novo oformljena organizacija oko Miroslava Aleksića, također rekla da će biti, da li je ovo služi i u tom smislu za popravljanje imidža i popravljanje percepcije kod glasača? Samo jednu rečenicu pre nego što Đorđe nešto kaže. Pazite, ta koalicijona strategija predizborna je jako važna, ali nije najvažnija stvar kad se radi o izbornim rezultatima. Morate da stvorite imidž da ste realna alternativa na vlasti i da vredi glasati za vas, da je vaša vlast održiva, da nemate tu ludilo ove malih sujeta u Plitkoj bari, mnogo krokodila i pokušaja i krokodilčića, da tako kažem, i morate imati neku vrstu ubedljivosti da možete da oblikujete neku vrstu vlasti. Bez toga teško ide. Morate da imate neki tematski most između, recimo, nacionalne i demokratske opozicije. Ja se slažem s ono što je rekao Zoran, ali takvi smo u svemu. Dakle, bukvalno smo u svemu. Pa sad, ok, već konkretno uticaju, vi to pitate i to se ovih dana postoje aktivno uticaju istraživanja na ujedinjavanje i tako dalje. Mislim, treba znati šta možemo i šta ne možemo očekivati od istraživanja. Dakle, kod nas ili postoje oni koji se slepo to drže i veruju, pogotovo onima koje im odgovaraju, a ona rezultati koji im ne odgovaraju, to da sve drvlje i kamenje se na to baca, ili pak imate one koji kažu sve je to glupo, sve je to laž, sve je to namešteljka, ja osjećam u stomaku, to je popularno. Ovo je citat, nisam izmislio jednog nekadašnjeg opozicionara koji kao batalici to ja kao u stomaku osjećam da pobeđujemo. Znam ja to bez vas. Da, da, ne samo to, nego znam obojicu i pritom je čak reč o poznate ličnosti. Dakle, on zna, njemu se javlja. Dakle, nije ovo čarobni štapić da može anketa zameniti izbore, onda ne bismo imali izbore. I u širom sveta se rešavaju ti veliki iznenađenja. Obrti. Pa da, i obrti, i iznenađenja, i greške, mislim, i to ne jedna, nego da masovno pogreše. Idemo sad po svetu, po izborima. U tom smislu mi čak i nismo najgori u tom smislu, kod nas. Ali, povodom ovog sad konkretnog, tako povoda koje pretpostavlja nas ovde skupio u studiju, ja moram priznati da se naši nalazi da neke razlikuju, što ne znači da sam ja u pravu. Dakle, postoji neki sinergijski efekt sigurno objedinjavanja, ali vidite i vi sada i u ovom potpisu, uvidio sam malo čas na ekranu, ujedinjena opozicija. Jedina opozicija je čita opozicija. Kod nas je stalno deo opozicije, možda veći, možda uticajniji, predstavlja kao cela opozicija. Ali da li smo to utvrdili? Pa nismo to ne utvrdili. Znači, postoje dva deo opozicije. I da li je već sada to opšte mesto da je iluzorno ideološki toliko različita pola opozicije? A da pođemo od toga. Pa upravo zbog ovoga što ste vi rekli, zato što mora da bude realna alternativa da oni zaista opstanu. Izvinjavam se, pa bit će vrlo kratak, pa da Đorđe nastavi ovo, verovatno i nalaza nekih.
taj most između jedne i druge opozicije postoji u velikoj meri u saglasnosti oko toga da je ovo zarobljena država, da je ovo kleptokratsko društvo, da treba restartovati demokratiju i vratiti u institucije koje su po ustavu stanuju, a ne ovako kako jeste. Most između obe opozicije postoji, recimo, oko pitanja socijalne kohezije i socijalne pravde. Šta njih razlikuje? Spoljno-političke destinacije Kosova. Hoćete vi da kažete meni da, recimo, ili bilo kome, da vlast ima oko toga neku koherentnu politiku, pa da se na to može pozivati. Znači, moguće je da otvorimo prostor, da restartujemo sistem, pa da onda u jednom normalnom situaciji organizujemo konečno fer i ravnopravne izbore. A zar niste malo pre, profesore, rekli da je jedan također od važnih faktora to da ta koalicija za koju bi glasači glasali mora da bude održiva, mora da bude funkcionalna posle. Kako ukoliko znamo njihova mimo ilaženja i sujeta? Eto ovako, ako je oročeno. Ako je oročeno, da... Je sad tema, mi delujemo kao da... Restartuje stvar. Pričamo o nečemu što je kao već prošlo vreme. Sad se pita da li se mogu ovi blokovi unutar te opozicije, znači ovaj nacionalni, ovaj proevropski, da li se mogu družiti? To je veliko pitanje. Ali tema, ja sam 10 godina objašnjavao da i govorio da se Aleksandar Vučić plaši samo dve stvari. Jedna je ujedinjena opozicija i druga je Amerikanaca. Ili prvo Amerikanaca, pa onda ujedinjena opozicija. I radio je, sistematski radio da tu stvar popravi, odnosno obrne sebi u korist. Ako je verovati tabloidima, sada postoje obe pretnje. Kažu tabloidi da Amerikanci u stvari stoje iza toga, iza tog ujedinjenja opozicije. Ali on je dosta dobro... Igraju na svaku kartu. On je obe pretnje dosta dobro za sadenfovo. Evo, toliko da sada spontano pominjanje stvarno ujedinjenje opozicije, eventualno stvarno ujedinjenje opozicije, delo je kao, pričamo o naučnoj fantastici, koji čitaju opozicije, ali to je ujedinjena opozicija. Ovo što se sada priča, to je da li ovaj deo proevropski, uslovno rečeno prozapadni, može da se ujedini i da li ovaj drugi može da se ujedini. I to je veliko pitanje. Ali, ovo sam te da kažem, mi svi volimo da iskačemo iz svojih nadležnosti. Nama političari najviše voli da uređuju medije, to ste vi bili svedok ili tako često sa vašim sagovornicima, i voli da rade ili da komentarišu istraživanje javnog mnjenja, i to sve najbolje znaju. Kontrolišu pare i publicitet. To je druga stvar, to možda. A druga strana, novinari kod nas mediji, sad ja pokazujem na vas, ali ne mislim da vi to radite, vole opet da rade, da se mešaju političarima u posao. Jedno je da pitate, jer pitate sve i pitate i neprijatna pitanja. Ali to kako će oni razrešiti neku dilemu, to treba ipak prepustiti njima. Koliko će biti kolona, to nije čak ni za novinara, čak ni za istraživače i za analitičare. Dakle, to je neka vrsta njihove suverene odluke i odgovornost nose oni. Ovo je meni malo deluje suviše motivacijno, budem evo najdirektniji. Priča o 47%, ne za celu opoziciju, nego za ovaj deo opozicije, ako izađe po tim i tim. Srbija protiv nasilja? To je meni prosto, ne, pričamo o Srbiji, ne pričam za Beograd. Za Beograd bi se možda mogu... Da, sinergijski efekt bude puta dva, to je malo nemoguće. Znači, ako oni želi imaju 50%, to je 32-3% uvrglo. I to je veliko. Tako? Da, apsolutno. Dakle, nije realno, po meni možda grešim. To su istraživanja koje je objavila CRTA pre nekoliko dana. Imate li vi neka? Pa da, ali mi smo pitali tako. Mi smo gledali ove kolone, relativno logično. Prosto da objasnim. Da oni stvarno imaju 47%. I evo, čak i po njima ova desna, nacionalna, ima desetak. Kod meni to malo drugačije stoji. Nacionalna je ipak jača. Jače od proevropske? Ne, jače od ovih 10% što im daju. Drugi strani, kad pričamo... Na 15-ak, recimo. Pa da, najmanje 15 za 17. Ali, nije to ključno, kako će se oni preraspodeliti, nego je poenta u tom da koliko postoji sinergijski efekt do nekle, ljudi vole ujedinjavanje. Ali sad, kažem, idemo iz krajnosti u krajnosti, o tome sam počeo. Dakle, ja u ovom trenutku, u našem posljednjem istraživanju, i neće sigurno više biti takvog spiska, imam bukvalno 20, smo imali na papiriću, 20 nekih organizacija, stranaka, strančica, i još ima oni koji kažu zašto nas nisi ti zli, pokvareni, i tako da. 0,2, 0,3%. Dakle, 20, pasite, to ne može niti anketar pročitati, niti onaj ispitanik, ako stvarno radiš anketu, ne može to da apsorbuje, ne može da se orijentiše. Dakle, to je nenormalno. E sad, ali jedno je to da se to mora grupisati i grupiše se, a drugo je sada moramo svi u jednu kolonu ili u ovom slučaju dve kolone. Ja ne mislim nužno da dve kolone automatski prešavaju stvar. Dakle, naše septembrske istraživanje smo radili na bazi radili smo kao jedinjenu ovu nacionalnu i tri ove proevropske kolone.
sad počnemo to da bacimo, još tek smo delnično objavili taj nalaze, sad se radi obrnuto. Sad je ova proevropska priča će biti jedna, a boga mi ovih je za sada dve, a verovatno i tri, ove nacionalne. Dakle, ja razumijem se kao pravi razni modeli, razni eksperimenti, pa i istraživanja sa raznim varijantama. Jasno mi je da ne može 15-20 biti na tom listiću, jer je nevjerno. Ali, da mora biti dve, nisam siguran. Ako su dve, onda je bolje ići na ovo, što niko ne pominje, jer sad dvojica, pravo jedinjenje, naravno ograničeno, uvažavajući razlike, stvari kojima saglasnosti nema, da bi se rešili ugovor o postizbornoj saradnji, ne napadanju u toku kampanje, zajedničkom kontroli izbora. Ali to je nedovoljno, to je nedovoljno. To ovo što kao su oni potpisali, izvini, to su mogli jednim izuzetkom potpišati s cijela opozicija. Ma naravno, ali opojenite u tome sad kolone, mandati i liste. Dakle, koliko postoji sinergijski efekt, daleko od ovog procenta, ja bih volao da je to tako, ali nije po meni, ali postoji šteta. Ovako se čitava politička scena rasloja na dva dela. Nije bitno sad kako će se oni simetrično ili simetrično podeliti, pričamo o opozicionoj političkoj sceni. A recimo, gde je tu centar? Ajde budimo pošteni, stegnimo zube i priznajmo, to se vidi iz istraživanja, a boga mi iz sa ulice. Postoje ljudi koji su proevropski, koji ne mogu da zamisle da glasaju, ne znam, za Boška, Bradovića ili tako, tu Milicu. Nema sinergije. Samo sekund, ali isto tako teško mogu da zamisle da glasaju za Đilasa ili Mariniku Tepić. Realno postoje, a proevropski su. Neki koji će s njima ići zajedno sada. Pa, koji sada naravno gurate zajedno. Postoji taj deo birača. I obrnuto, postoji deo birača koji možda, kažem, nije sklon njima, ali mi je preveć ih zaloga i da glasaju za evo, ovu desnicu. Hoću da kažem, u ovoj podeli koja se nudi dosta ovako od strane medija i nekog nevladinog sektora nameće kao spasanosno, gubi se centar. Gubi se centar, gube se oni koji su možda imaju razlog da budu skeptični prema jednim i drugima. Postoje, nema ih ni malo. Koja je to opasnost nosi? To onda nosi opasnost da ljudi neće da izađu na glasanje? U velikog razočarenja ako budu dve, a ne tri koalicijone kolone. I on kaže zašto ne? Da, i onda ispada i ne bude, na kraju ne bude dve. I onda će reći, evo, ovo ništa ne valja. Dakle, bitno je da se ukrupne, trebali su da se ukrupne ranije, bilo bi ozbiljnije. Možda bi ovaj pritisak sad bio manji od strane medija i javnosti, da su oni već pre par meseci, što je sasvim bilo logično, napravili te 3-4 kolone. To je ta priča o crnogorskom scenariju. Oni su imali 3, vrlo različite kolone, ali koje su stvarno imali jasan gard i jedan poslanik je odlučivao i jedan poslanik nije prešao na stranu DPS-a i Đukanovića, pričamo 2020. godine. Dakle, što mi nismo, neka budu i 4. Ali, ako idete na dve, budite svesni rizika. Dakle, da se izgubi taj centar i da imate puno onih koji se teško nalaze u jednoj ili drugoj grupaciji. Dakle, a ako pričamo o jedinjenju, onda je ujedinjena kompletno, tuto kompletno, onda sklanjate u stranu ove spoljnopolitičke teme oko kojih saglasnosti nema. I zato kažem, mislim da je režim, vlast, Vučić, kako hoćete, vrlo sistematski, vrlo uspešno u tom segmentu radio na tome da se stalno lansiraju neke teme i deo opozicionara je to prihvatao gledajući svoj uski interes i da je onda ispostavilo se da su često jazvi. I onda ide ono, nije vaše svrbljivu politiku. Unutar opozicije ispada jači i veći, širi od rova između vlasti i opozicije. Jest. I to je nešto što je direktno na ruku režimu. Jedina zajednička tačka vam je onda po propagandi režima da ste protiv Vučića, da nemate nikakve programske sadržaje. Zato je važno. Sem ove priče o ujedinjavanju. Ali vidi, oni su se samo obavezali. Ako su rekli jedna kolona, sve što bude drugačije bit će prilično razočarajuće, što mogu da se zakopam kad se samo obavežem bez dovoljno razloga. To je posebna priča. Drugo, mora biti nekog operativnog jedinstva između obe grupacije na opoziciji ili obe tri, što bi rekli. I treća stvar, znate što je jako važno? Da se ne opterećujemo ove mnogo, jer vidi, svaki događaj dosta krupan može da menja ovu sliku, to Đorđe odlično zna. Zato su ta longitudalna istraživanja dobre, zato što vam pokazuje šta ste pogrešili. Recimo, ako sam se ja ušao u koaliciju sa Đorđem, a njegovi to ne razumeju, nismo trebali to da radimo. I onda naša 3-3 ne 6, nego je pitanje da su 4-4 vrglade. Druga stvar, koalicijoni ugovore veliki su, predizborni. Dosta komplikovana stvar. To vam je raspodela troškova i dobiti. To znači da ćete vi ući u silan zameranja oko toga šta ćete odrediti kao ljude. Recimo, bilo bi zanimljivo kako opozicija vide ko je opozicioni premijer. Ili recimo, ovo šta je opozicioni gradonačelnik, Dobri Dobrica ili neko drugi. Znači, to je isto važno. Znate šta to znači? To znači da ja moram da ustanem ovim kriterijom. Da u tom kriteriju ima mnogo onih 0,2, 0,5 koje ne smijem da zaboravim.
Ne smem da zaboravim, recimo, 1,2 ili 3 SDS i Borisa Tadića. Znači, moram da napravim kalkulaciju. Ako osvojim, recimo, trećinu poslanika u parlamentu idealno, znači, ja imam 80 i kusur mesta. Onda taj opšti procenat pomnožim sa 3, pa vidim koliko poslanika ili poslanica ima. Onda je to jako veliki raspored, jer su s njihove sujete ogromne. To će mnogo da košta. O tome će mediji vrlo rado da pričaju, pogotovo ovi pozicioni. Tako da su to veliki izazovi. Mnogo je važnije da se pokaže. Ja razmišljam se kao obični građanin, na otprilike petina nema formirano mišljenje u Udluču za zadnjih 15 dana. Zašto da glasam za opoziciju ako će ona ponovo izgubiti izbore? Da li ta opozicija ima održivu vlast? Mogu li da potraju u nekakvoj vladi promjena ili vladi nade, recimo godinu dana, i da dovedu stvar u pristojni nivo društva? Zar ovo nije potez opozicije koji nam posle jednog izvesnog vremena... Ja govorim sa stanovišta neke logike. Da, govori... Razumeli smo šta nam poručujete, razumeli smo da razjedinjeni... Ja se izvinjavam, ja su i prošli put pričali. Evo, pogledajte rezultate prošli put. Saberite ovo što sada postoji, tada je bilo jedno 5-6 kolona. Pogledajte njihovo obećanje. Kontrolisat ćemo svako biračko mesto. Nisu bili to u stanju u Beogradu da urade. Imaćemo fair saradnju i nećemo se svađati pre vremena. Alo, ne možeš uvek da budeš ponavljač. Ovo im je posljednja prilika. Ja bih rekao. Da, ono što ste malo pre naveli, kažete da bi svakako morao da postoji neki most ili neka moguća saradnja između, hajde uslovno rečeno, te dve korlone, dakle ta jedna proevropska i desna njenica. Pa da li imamo i taj most na vidiku, ukoliko uzmemo u obzir da na toj desnoj strani imamo ono što je koliko toliko izvesno, a to je Dveri i Zavetnici. Imamo novi DSS koji se mediji stavljali u tu grupu, ali koji se još uvek drži po strani. Da li može Narodna stranka, da li ta ublažena desnica, a ne ova kako je medij ekstremne, da li ona može da bude most? Da li ona može da bude eventualni most između ovog... Može, ali tu meni fali, recimo, vrlo važan element bi tu mogao da bude tog mosta koje prvo ljudi ne shvataju da je potreban. Jer gledaju samo da budemo mi, odnosno kogotovo mi bili, da budemo jači od onih drugih. I kad kažemo drugih, ne mislim na vlast, nego na drugi deo opozicije. Dakle, moglo je bude i ovaj Miki Aleksić i Ćuta. Znači, njihova pozicija i njihovih birača i stavovi... Da, Ćuta je to interesantno. Bliži, mnogim stvarima mnogo bliži ovom desnom centru, da kažem desnom centru ili ovoj nacionalnoj opciji. A ovde oni automatski se podvode pod ovu grupaciju, što je možda dobro za tu grupaciju. Ali evo vam priča... Za koga nije dobro? Pa nije dobro, rekao bi, za ukupnu scenu i za one ljude kojima je, recimo, kojima su možda ovi, ako se grupišu, previše levi, previše pro-EU, a ovi desni možda previše desni. Dakle, nemojte misliti da toga nema. Nije slučajno na našim istraživanjima, mi smo sad pokušali da to stisnemo i da što manje, pošto je bliže izbori, da minimalizujemo koliko god može. Imate kategoriju koja je išla do dvocifrena, pa boga mi do 15%, sad smo je nekako malo suzbili, koja kaže opozicija, ja sam stvarno opozicija, ja sam protiv vlasti, ali ja ne znam za koga. E sad, kad imaš 15-20 ovih lista, onda kaže, pa to jačate, on se jača, povećava broj ti koji ne znaju za koga. Ali ako jako redugujete ponudu na samo dve, na primjer, opcije, onda takođe ima onih koji ima, kažemo, ovo previše levo, ovo ima previše desno. Dakle, pričamo o mostu, zašto taj most ne bi bili, na primjer, i Miki Aleksić i Ćuta, koji u mnogim stvarima, kaže, njihovi simpatizeri su bliži, na primjer, ovoj Narodnoj stranci ili DSS-u. Oni su se odredili prema toj ujedinjenoj listi Srbije protiv nasilja. Da, ali tu je malo jedna presija stvorena da ne bude razočarenje kao onda kada je bilo, i ja nemam ništa protiv toga. Samo sam protiv toga da se manipuliše brojkama u smislu da se kaže da ta lista ima 47%. Nema. Dakle, ja ne znam... Koliko ima? Ne znam, jer nisam merio... Ima manje i to ima u ovom trenutku, dok mi razgovaramo ovde. Šta će biti za mjesec dana? Predizborna kampanja može da donese i više. Pa naravno. Može da odnese. Ja se zamislite u studiju. Ovo je, šta god misli mi o tome, ovo je jedan pravac Evropa, jedan konzistentan grupacija, mislim, i ako tu još, ne znam, ima još tih koji tu gravitiraju, ili ova grupa oko Demokratske stranke i Zdravka Ponoša, ili ova, kažem, grupacija Miki Aleksić i Ćuta. I sad zamislio u nekom studiju novinar
čak i evo, profesionalac, ne mora da bude ništa zlonameran, i pita, a šta vi, gospodine Aleksić, ili vi, gospodine Ćuto, mislite o, recimo, stavu, ne znam, Zajedno za Srbiju ili ne znam, nekoga iz ove pravac Evropu, o Kosovu ili o sankcijama Rusiji. Ovi su rekli da su protiv sankcija Rusiji, eksplicite, na primjer, a ovi su eksplicite za sankcije Rusiji. Hoće da kažem, nije to tako bajno i idilično i da, stvara probleme kao što... U ovom evropskom bloku, ovo što Đorđe pokušava da bolje vam kaže... Bolje su napravili centar, bolje imate smo imali... evrofanatike i evroskeptike u velikoj meri. Znači, prosto to, ali da vam kažem jedna stvar, zašto stalno guramo tezu... Pa dobro, ali barem uzdeći. Ko su evroskeptika? Pa nema baš evroskeptika. Pa nema evroskeptika. Sada Srbija protiv nas. Evo, ono što može da... Dokle može da dođe opozicija zajedno, jesu evropske ekonomske integracije i politički demokratski okvir. Razlikuju se ljudi oko toga da li prihvataju ovu spoljnu i bezbednosnu politiku koja vas opredeljuje oko stvari oko koje baš ne morate se gurati. Ili, evo kažemo... Vidite, jedni za Zapad, drugi za Palestinu. Odsečno, glupavo. Pa dobro, ali malo pre ste rekli... Jedni za sankcije Rusije, drugi protiv sankcije Rusije. Ali malo pre ste, profesor Stojković, rekli, pa mogli bi da se ujedine oko toga... Oko mnogih drugih stvari, jer vam malo oko restarta demokratije da adresa vlasti bude... Pa eto, tu bi bio odgovor na ovo pitanje. Jer vam malo borba protiv korupcije. Jer vam malo socijalna inkluzija i... pristojne zarade i manje nejednakosti. Ako tako idete na taj manji zajednički imenitelj, pa onda se udružite svi. Pa onda stvarno napravite tu vrstu referendumske atmosfere. Ako idemo, ako sklonimo ove teme, a ako ne sklonjamo te političke i te delikatne teme, istog Zapad, sankcije, ne sankcije, EU, BRICS, ako to ne sklonjamo, onda imamo više od dve opcije. Tu će svaka vaška ići obaška. Ići će na manje logične ili više logične velike koalicije, dan posle izbora u Beogradu ili na nacionalnom nivou, obrazovaće 10 opozicionih ili tada vladajućih negde poslaničkih grupa. Onda će svaka vaška ići obaška. Logika koalicija je to što jeste. Uzrokovana izbornim sistemom, nekim utiskom u javnosti, ali vi te političke razlike nećete odkloniti. Pogledajte, u jednom i u drugom bloku ima razlike. Da, zar nismo došli u apsurdnu situaciju? Mesecima se opoziciji spočitava nejedinstvo, nesloga, neshvatanje ozbiljnosti trenutka, neadekvatna reakcija i korišćenje energije ljudi na ulici. I sada kad oni pokažu... Čekaj, mi pozdravljamo to njihovo pokazivanje. Rešenost... da sve to što su slušali u medijima da sprovedu, stižu zamerke. Ne, ne, ali jedno je 15... Biće zamerke ako se pokaže malih šumova na tom putu. A biće šumova, treba napraviti listu. Jedno je 15-20 opcija, a drugo je da će biti... Znači, ne možemo, to sam rekao, da ni mediji, ni ti istraživači odlučuju da će biti 2 ili 4, 5 opcija. Pojenta je ne možemo je 15. A ako stvaramo pritisak da budu dve, kao što se sada stvara, prvo pitanje je da li će ih biti. Ono će biti razočarenje ako ih ne bude, a zašto bi bio problem da bude više. I napokon, ako podneš nerealno očekivanje, a to smo gledali pred prošle izbore, i to je različite načine, medijskim, političkim izjavama, istraživačkim rezultatima, brojkama... Ova grupacija oko Đilasa bila naduvana u odnosu na konačne rezultate. Pa mnogo je važnija koherentnost, jedinstvo, ozbiljnost, utisak da umete i možete, nego što je ovo sad kalkulisanje. Oni su se malo preobavezali to jedinstveno, i čim se pokažu male rupe, to će biti katastrofa. Treba biti realno. Korisno je, trajaće neko vreme, ali mora da ima smisla. Ali ako postoji viši cilj, a viši cilj, kao što ste rekli, oslobađenje države... I niko ne sme da ide na izbore, a da ne može da dobije sigurni 3%. I nikoga ne treba ostaviti u takvih izvan priča. Šta će biti... I to je ključno. Važnije je da nema rasu, pa i ne samo... Znači, važnije je da nema rasu tih glasova. Srcem ponoša koje nikad nije bilo na izbori. Znači, važnije je da nema rasu tih glasova, a mi smo znali na izbornim ciklusima da imamo preko... Dešavalo se preko 20% da se raspe glasova. Sada je to malo manje i smanjeni cenzus, ali ja pamtim, ne pamtim. A koja bi druga opasnost? I tada su, pardon, tada su mediji istraživači pričali, svi imate cenzus, to je režim odgovarao. I vi imate 5%, i ovi imaju 5%. I to su radili i vlast, i deo medija, i istraživača. Sprečilo bi se rasipanje glasova. Na dobrom, to nije malo uopšte. Sprečilo bi se to rasipanje glasova. Ali da li bi se povećao broj abstinenata koji bi rekao, pa ne, ja nemam sad za koga glasam, ova moja opcija je sada u jednoj nelogičnoj koaliciji, ja ću ostati kod kuće. Ne, ali vi sad kažete ono što je moja bojazan.
da ima nekih koji upravo se ne vide, ako su više slušni. Ako date 15-20 opcija, ljudi će dići ruke i ćao. Ali ako ih jako redukujete ponudu, takođe će biti oni koji kažu, ali ja se sad ne vidim. I mi to nalazimo i sražujemo. To više nije za njega košmar. Nema ih mnogo, ali ih ima. Koji kažu, glasove, recimo, sad neku od opcija, neću sad koju, ali kažu, ja ako je u ovom bloku, ja onda neću. Nema toga mnogo, ali ih ima. Znači, treba kao i svemu, kao kad se u životu, ne valja nikada previše stežeš, ne valja nikada previše popušaš, ne valja kada se raspustiš. A šta ne valja? Pa evo šta ne valja, imaš ljudi koji se prepoznaju u ponudi. Kažu, ja ne mogu da biram, naprijed neko će reći, ja ne mogu da biram, ako se svede samo na... Da vam kažem ovako, samo jedan dodatni pošto... Ili negativno što su pokazali inicijativu za jedinstvo. Pohvalno je, ali nije pohvalno što vidim jedan pritisak koji nije samo legitiman na briga javnosti, nego vidim jedan jasan političku pozadinu jednog pritiska na tome da ih uteramo u dve kolone. Djela nevladnog sektora, djela medija i nevladnog sektora. Mogu samo jednu stvar da dodam, prosto da imamo u vidu kad vi govorite o abstinenciji, temi sam se izbornoj abstinenciji bavio. Vi imate dve pretpostavke konjukturne da je smanjite. Prva je da ljudi poveruju da je ishod izbora neizvestan, što ih motiviše, i da onda visoko izađu i tražu svoju opciju. Znači, dok god vi verujete da će neko dobiti pa dobiti, to neće motivisati jedan deo biračkog tela i da se pronađe neka identifikacija sa nekom od ove dve i po ili tri kolone, jer pazite, imate mnogo ljudi koji su, ja sam živi primer, opozicionara bez stranačkog određenje i makar traje. To treba da izvedete na izbore. Ali ja sam ne bih stao da odim iz studija, da ne kažem nešto za prikod mene očekuje da kažem. Dakle, važno je što Zoran reče ta neizvesnost. Dakle, da, ja mislim da mi nas čekuje neizvesni izbori, u kojima je, pričamo u Republici, favorit vlast. Kad krenem vlast, ne mislimo se na SNS, nego vladajuća koalicija. Ali će izgubiti deo vlasti u najmanju. Odnosno, deo glasova, mislim, znači oni su favorit. Kreću u Beogradu, očekuju nas takođe neizvesni izbori, ali ovoga puta mogu da kažem gde je favorit ova opozicija, ali opozicija u celini, a ne samo deo opozicije. Eto, to je otprilike prognoza. Hvala vam mnogo što ste... A sve preko toga je propaganda. Da, hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudis.